Jeste trudna? Da. U kom mjesecu? Sad. U sedmom. U sedmom mjesecu. Da, imam prednost na svakim šalterima. A imam i invalidsku mirovinu, ja nemam pola mozga. Ma da, što su tako su ti baš rekli. Rekli su da mi veliki mozak preuzeo ulogu malo. Eto, a to je kompliment, ali znaš što, to ti je kompliment, jer mali mozak ima jako sve važnu funkciju. Da. A nemoj se uopće brinuti, ovako ti ljudi ne koriste više od 2% mozga. Da, ali mali mozak je... Tako da ti funkcioniraš u fulu, naš, ne brini. Prednosti, meni je Davor rekao da ne mogu dobiti možda ni udar, zato sam gubio. Kraljević, ima još šta tebi? Nema, to je sve. Ajde, mi idemo pješke pomalo, a ti... Ajde. Ko ide s tobom? Ma baš je bilo lijepo. Ej, bilo je prekrasno. Ovu tu